Znaš ti kad pijanac pita pijanca, kaže, jeli, jesi pio nekad lošu rakiju? Kaže, jesi. I kako je, odlično. Da sam ja u kafani i da ti pevaš, ja te ne bih pustila da odeš nikada. Moje oči pogleda i u njima je ljubav sva. Borka, posle ovakve promocije Žikine i posle ovakvog fantastičnog pevanja večeras, ako se ne udaš ove godine, moramo tražiti neku treću varijantu. Jedan čovjek ulovio, lovio cijeli dan, pa ulovio ribicu zlatnu, pa ulovio ribicu. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.